Dobrodošlo u kuvanje bez recepta. Ja sam Pivoka sa ove kuvanje bez recepta. Bez kuvanja, samo jedemo. Danas ne kuvamo. Ja se nadam da ćeš ti meni nešto napraviti. Pa napravit ću ti, ali ne danas. Danas jedemo toster, zato što smo gladni gladni. I ove, volimo ljuto, tako da sam ti spremila iznenađenje. Gopili smo se savršeno. Zato što smo odlična konkurencija što se tiče količine koje možemo da pojedemo. Jeli? I zato što obožamo ljuto. Je, da, to znam da voliš ljuto, ali nisam nadala da možeš puno da pojedeš. Uff. Jeli? Da će biti dosta. Ja. Pa bolje mi nadam se. Sad, molim vas, treći put naručujemo i nećemo više obećavati. Dobrodošao u moju zemlju jednoroga i slatkih jastučića. Moramo nabavimo i neku pandicu. Moram, donet ću ti ja pandicu. Ja sam baš, trebao sam da donesem to kao da... Pošto sam znala da imaš jastuk, ja sam zaboravio, imao krš pandi. Ja sam tela ti kažem da sam zaboravio. Donet ću ti. Znaš šta, ja mislim da je ove, bukvalno neverovatno da smo se nas dvoje ošto okupili. Da znaš što jako puno posla imamo. Da, ne. Jako smo ove, mislim puni. Da je više zbog naših ličnosti. Jedna sve, tu imaš dve vrste osoba, to je one što zovu i one koje zovu. Da, da, da. Ove, one koje zovu i onda... Kao, jel pa mogli bi, jel pa mogli bi, pa dobro, posle dve nedelje. Jebote, ćemo se mi videti nekad. No, pa stvarno, ajde vidimo se, ajde, sad ćemo se dogovoriti za ovih dana, može. I onda tako napušavamo jedno drugo, a nikad se ne vidimo. Da, jako imamo veliku želju da se družimo, ali ove... I ovaj mukbang smo, mukbang? Mukbang. Zavisi. Neko kaže ovako, neko ovako. Ždranje online. Ovaj, i ovo smo se dogovarali po jednom mjeseci i po dana. Jest. Ti predložio, pa onda ja forstirala, pa onda ovako i onako, ne, nema, bitno smo se okupili. Sad ćemo da otvoriš, hoćeš prvo da nam ovaj pokažeš glavnog gosta. Glavni gost, glavni degustant. Najslađi na svijetu. Lemi naš. On je s nama, tu je, ne znam, će se videti, ali eto. To vidjet će, kakav je skačan na hranu. Tu će on čim sad zamiriše hranu, on će tu na sto da skoči. Neka. Tako da. E. Šta jedemo danas? Jedemo burgere. Sad ćemo da, kad je ti otvori jedno još ruku. Ajde. Oh! Oh my god! Kad to ovdje otvorimo, ako se vidi šta je nam stiglo ovdje zapravo. Bukavno. Pa ja. Ja ne verujem, to možemo se grudom. Čekaj, su ovo sad sve različite burgeri? Jeste, sve su ovako to. Sad, ove, su obeleženi, ja što sam dobro. Ove... Ovog se bojim. Ovo je masno. Ovo osam stvari. Možeš samo postavi više nego što je naručeno. Stvarno? Da, ili tako. Da. Moramo kažemo kako je toster bar ispod car, zapravo. Bukvalno toster, brate, ja sam ti to da mogu da stavim ime ove, u titul i oni su, o bože, u naslovi ovog videa i ove, oni su nam poslali sve ovo besplatno. Tako da, hvala tosteru, nije da uvijek ono, nismo tražili ni ništa, tako da su najveći, najveći carevi. Ja toster, ono, fanatizujem još odavno, zbog onog trospratnog i ne znam da to da ovaj baš... Ja mislim da je to taj zloburger, da ovako, uzeli smo vatra pljeskavicu da umremo... Svi burgeri su preljuti, ili tako? Ne, zlo nije, taj najveći nije, ali ostali svi jesu. Dobro, znači ovaj challenge da... Kao, koji je najpapreniji u suštini, ili tako? E, da. Imamo, znači, vatra pljeskavicu koja je navodno toliko ljuta da su ljudi povraćali par puta, ovaj... Super! Tako da... Do jaja. Pjus, ovaj... A onda imaju ono kao ljuti burger koji možeš da biraš u tri stepena ljutine. Ja sam ja naručila i u jednom i u drugom i u trećem, kao tri burgera. I zlo burger koji je na tri sprata. Taj sam tri je... Tri puta pljeskavica, tri puta slanina. Ne znam šta sve nema, ja nisam nikad jela. I uzela sam onaj pomfrit njihov, što tako nabuđa sa svim živim, sir, slanina, karamelizovani luk, bla bla, znaš kako je dobro. To mi je omiljeno. E, a ove, mire. Kako mi zamirisalo sam? Daj da mi to, ćemo vidimo šta je ovo taj. Kako ćemo, šta ćemo, ja sam uzbuđen, nisam ništa doručkovo, zato što ovo mora da ima suštinu, jer ovo stvarno moramo da... Jezus. Znači... To. Se vidi. Sad to lijepo vidi, vidite se. Joj. Jezus. Na njemu. Ma da ne znam da li smo konkurencija što se tiče jela, jer ja kad sam vidio onaj video gdje si ti pojela sve što ti je ostalo u kokićinu, ja sam ovako bio...
kao, kako jebeno, kako, druže. I pa nije bilo lako, baš ono, ali ono... Jako se lijepo sebe ohrabrila tamo, bila na kraju sve koje treba pojesti u ovoj godini. I tu se nagurala, tu sve ustaje. Bukvalno, bitno je samo da imaš dobru motivaciju i sve se može u životu. Dobra ti motivacija ta bila. Jutro ću ti napominjati. Šta ovdje piše? Ja ne mogu da pročitam ovo. Aha, dva. Da. Jedan. Oni su nama poslali svakom po jedan. Da. Jo, carevi. Majke mi. Bukvalno, koliko divni ljudi. Imamo... Ljuta. To kao ako nam nije dovoljno ljuta. Ljuto i ketchup. I šta, oči, kako ćemo, ćemo prvo da ga namestimo? Ne znam uopšte više kako da... Trebaju viduške, nož, nešto, neki jesceg ili... Nemoj da jadeš jesceg, ovo mogu si jede ruka. Jedino mogu na tanjer da stavim, ako će biti lakše, ali... Zato su tu ovi papiri. Ajde, znači, molim te to za glas. Imamo ovako, hoćeš ti da tvoje vam da izopraš. Ajde. Ovo su... Sve jedan, dva i tri. Kako da se vide svi? Koje ovo radi? Možda nam svaki ne vidi da to da. Ajde, svaki ovo, da nam bude. Ne moramo ni snimati. Samo se nadati budem terabom. Da. Joj. To je tijeline moje slično. Molim te, primeti šta, izvinite. Da volimo dožderom i da volimo ljuto, zato ovaj... Zato je ovo, da, ovo je tema toga. Gledaj ovu papriku. Znači, je to taj koji najveći moram da pazim? To je taj tri. Ovo je tijek koji je 1, 2, 3, provijašit ćemo redom. Vatra je najljuća, trebalo bi čak da udeka. Da vidite sve te... Ljutina. Bruža, nekako da ga... Ne može stavio kadar koliko je. Druže. Jo, ja ga čekam. Što ovo eksploziju pokažeš? I eksploziju pomfrita. Pa za to mislim da ćemo i to prestima. Ne, to ćemo viljuškom. Tu ćemo da budemo fancy. Fancy bičice. Gledaj, svako ima svoj pomfrit. Da, baš su majke care visokali svakim čast. Da, ovaj video nije sponzorisan, mislim sve mojom hranom, očigledno. Uuu, živote. Heaven is real, što kažu. Mi vas mi jedi ljuto? Pa ne. Ne baš, a? Ne. Ti će ti jedeš zlo burger i pomfrit kad ga probamo ima dalje. Da, možeš da jede burger zlo. I živote. Hvala, ćemo prvo to vam. Ne, ćemo prvo da napravimo thumbnail. Thumbnail, ajde. Hoćemo spinat tamo. Ajde, da. Moramo zvezu, nemoj da nam zaboravi glavno. Mini event. Možda uzmem i nešta kad počnemo da plačemo od ove bolova. Da, suza nego. Možda i to postane. Dobro, imamo maramice. Ovako. Odeš. Top. E? Ajde, dosta mile. Sada. Sada. Ti imaš vodu i ja ću da ostavim ovdje vodu pored mene. E, znaš šta, sad sam, znaš kako sam prislonila ove usne me preko. Zatam mi je, da je ukao odjelako osjetio. Ja, dobro. Srećno nam bilo. Ovo prvo, je li ovo isto ljuto? Pa ne bi trebalo, nisam sigurna. Nije ljuto. Ovo je bomba. Pomfrit, slanina, šampinjoni, sosevi. Juh, kako dobro, Bože. Jako. A ja volim, moja mama recimo uopšte ne voli, ona je simple, belo meso i eventualno tako salata. Stvarno? A ja, brate, sve gura, ona samo trpaj. Isto. Daj mi sve i odmah. Daj, nemoj da se prežavimo pomfrit, neću moći i jedemo. To je nastavljam da jedem. Ovo je top. Perfection, ovo je... Malo se bujuckam. Da. Ćemo moći posle mi da pričamo ovdje. Da krenemo s pečem. Pričamo nebes onako. Kao vrištimo i suze ide ovo kao pričamo. Spontano kao već. Ja se... Ovo ni čet. Dok se suze teku. Znaš koji ti je kec? Kec. Si kec najmanje ljud. Da. Pa da, pa da nije obrnuto. A nije, nije, vidiš da je trojka umešana u papriku. Ovo je kec.
ajde, nek mi je Bog u pomoći. Jao, znači samo sam lizao prst i već mi je. A to samo kec. Idemo. Ljuto je. Ljuto je. Nije jako nije, ljuto. Nije strašno. Ali je ljuto. Da, fino je. Mislim, dobro. Nije, nije paprno, ljuto je. Ali nije ono, sad... Poštajmo, ljuto je. Poštajmo, ali bolje švrta. To je sad sve više i više. Prve mi je do jaja. Da. Onako, tačno da ti prija svako ko je ljuto. Mhm. Ljuto je i prija što je ljuto. Nije ono da gori. I prođe brzo. Mhm. Obožavam ovaj sok. Iz burgera. Jezdo! Kako mrzim ljude koji kao ne ovaj... Ja skoro se umajstim, rekao... Bukava planeta to. Ali ja im to palačinku previše napunjeno. Na Malti najveći ovaj burger ikada koji sam probao Hugo's burger. Ti burgeri ne znam, ono kao kokain da stavlja njega. Kajom. Ali bukvalno kao da kokain stavlja njega. Ima još jedan problem. Ove, dobro. Nemamo nikakve salate inače. Mhm. To što fali neka pavla kao nešto, ne? Neki jogurt, mlijeko. Mislim da će nam mlijeko trebati. Umočimo u ovo ljuto. Ovo je ljuti namaz. Koliko je ljuto taj namaz? Ne znam, bolje. Delo je ljuto baš. Mislim da mi je dobro. Djavo! Uff, mislim da je ljuto. Uff. To je onaj neprijatni miris paprike. Da, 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 da. Oj, idemo, okej, okay, pravamo. Aaaa, ne bi puno da umlačaš. Aaaa. O, shit. Neću ga ovako. Evo, je baš ljubo. Jaaa. Dobro. Ovaj sos je baš ono neprijatno ljuto. Aha, peča sve bukvalno sve. Celo nepce. Sve što pipamo i sve što se promijaca i sve više peča. Dobro. Level 1. Level 1 i level vjerojatno 6. Dobro, vjerojatno posljednje. Ajde da dajemo ocene koliko šta je ljuto. Ajde. Ovo je 0. Nula, da. Ljuto. Pa, biti top. Burger broj 1, to je kao prvi level ljutine. Prvi level ljutine, da. Znači, ovo je level... Skoro 1, 10, da? 4. Da. 4, 5. Da, onako prijatno ljuto. Ali ljuto, ne papirano, nego baš, mislim, nije onako ljutkasto, nego ljuto, ali nije jako ljuto, znači 4, 5, 1. Da. A ovaj sos, Bukavim znači još mi dalje pek usta, ali nije 8 udaje. 8 udaješ? Da. Neprijatno. 4 naspram trojke, ali... Nije prijatno ljut, meni bar. Nije nikom prijatno ljut, verim. Onako, nepotrebno ljut, ono, brate, da jedeš i da plačeš. Tako da ovaj... Da, dobro, ove, hoćemo da... Trebamo neka tema da se... Da, da započnemo sad neku temu, što ćemo pričati? O čemu pričamo? Šta ti se pričaš? Ti pričaš o tom spotu, stopu. Danas izlazi moj prvi spot. Na dan snimanja, kad ko zna kad ću ga čuti. Ovaj... Ja sam jako euforičan i bukvalno mi se ostvario san da sam okupio jako brutalne ljude oko sebe i da sam kvalitetne ljude pune te energije i želje da se napravi nešto jako dobro. Tako da ovaj, vidjet ćete kakav je spot. I... Da. Pa da, baš smo... Komentarišite kako vam se svidio spot. Jeste. Vidjet ćete. Ovaj, čekaj, o čemu možemo pričamo? Najfun fact za tvoj spot mi je ovaj, što produkciju radi moja koleginica sa akademije. Jeste. Sa produkcije, što smo nas petoro, šestoro je bilo ovaj, u klasi. I jedno od njih je radila njemu spot. Tako. Da. Mogla sam i ja, ali nisam otišla poslati čarim. Zajednička kolegica. Da. Ajde ovaj da započnemo temu o društvenim mrežama, pošto smo obe aktivne na njima. Ajde. Neko me inspirativno pričam o tome s ljudima koji donekle deli isto mišljenje kao i ja. Mhm. Taj sindrom loženja, što bi da ja zovemo. Koliko ljudi na društvenim mrežama se bukvalno lože. Koliko je bitno, koliko lajkova ima, koliko je bitno da... Koliko ko pratioca ima, kako je ko, mislim, to je nekako jako otišlo u tri lepe. Mm-hmm. Jer je pre društvena mreža bila ono kao zebancija, pa snimaš vamo tamo, sad snimaš da bi imao što više followersa i da bi, konta što sad počelo takmičenje, a da. Ono, bukvalno nema trunke ljubavi neke, znaš ono kao,
sve postalo neko kao preklapanje, kako to... Kao industrija, a ne? Da. Mm-hmm. Da. Da, bukvalno kao krava muzara, samo da se zarađuju pare i to je to. Mislim da je zato što su preuzeli, ranije su kao na društvenim mrežama, nije to bilo tako cool ranije. Da. Nego onako nisi baš popularan, ne voliš da izlaziš, a ono ti bojiš kao na Face-u i to. Da. I na MySpace-u. Bar ja znam, moji drugari, nije tu niko bio neki kao popular, the popular kid, Ti i ja smo ta posljednja generacija gdje to, te društvene mreže su bile tako kao usput, da. A danas je kao in biti youtuber i kao in si ako imaš 10.000 pratilaca i svi kao teže ka tome i kao imamo i da se subscriber, nemoj da zaboraviš da se subscribeš na moj kanal i da obavezno klikneš tam zapita u komentaru, kod sve se svelo na to kao prati me, molim te, lajkuj me, prati me. Da. Ono, voli me, daj mi ono odobravanje o to. Ali jeste, baš to je baš... Jako je malo, mislim, jako malo ljudi ja od youtubera, Instagram, ono, influencera, pratim i družim se s njima. Jedno njih je Tijana, Bilja naravno moja, recimo Vina. Jako je malo ljudi koji su zdravi u glavi, znači da ti nije prioritet, brate, i cilj da ti imaš ne znam koliko followersa, nego da ti to bude da koristiš te društvene mreže da širiš neku pozitivnu energiju, a ne da ti bude cilj da skupiš što više, da si najjači sa brojem vamo tamo. Mene to baš ono jako veliko loženje. I otvaraju te kanale samo zato da bi imali followera i to. Ne počnu kao, ti si počeo da bi se izrazio, ti i Bilja snimate kao jako duhovite klipove i sve koji su pregenijalni. Vidiš da imaju neku poentu koja nije samo e, ja ću sad ovo da snimim da bi me ljudi pratili, šta? Koje je to tu? U životu nikad nisam nikom rekao zapratite ovaj kanal, subscribe-ujte se, brate, još. Nemoj se subscribe-uješ. Pratim, ali ne uopšte se subscribe-uješ, uopšte nije bitno. Da, pa nije bitno. Duše, ja završavam moje klipove sa comment, like, share, subscribe. Ali to sam tako bilo. Nego Kitty Air Production ima face click freestyle gdje Jova ide po face, dok smo mi bili drugari ono, na porti, niko to nije bio popularan, niko nije njih ni gledao, to su bili naši drugari koji to snimaju video. I onda Jova jednom bilo da smo morali snimao je face ovako, kako bi tako rapovao, freestyle-ovao sve što se vidi. I onda jednom momentu kaže comment, like, share, nemoj da ti jebe mamu, like, share. To smo se mi toliko spredali i svi sam tajim da sam ja to u kuvanje bez recept uvatila. Bez psovke, ali da me ne možeš natim. To je neka vrsta tako nekog youtuberskog manira, tako kao za kraj, kao da zaokružiš priču i kao ja ćao. Meni je okej čak kad je na kraju, koliko ne volim kad je na početku. Pre nego što počete da gledate ovaj video, njime. Lajkuj, šeruj, komentariš i pokaži mami i babi, idi po ulici, deri se da gledaju moj video. Kupi mi merch, uradi ovo, uradi ono. 500.000 stvari, i onda kao... Da, i na ovom sam sajtu, i na onom sam sajtu, zaprati me i vamo i tamo. Šta je? Dužite, i ti se inerviram. Dođi vamo. Hoćeš moći da pomfrite. Izervirao se što ne može da jede, pa sam tu to drami okolo. Ćemo sikamo, da? Pa, aj poslije ćemo. Poslije ćemo. Ove... To je jedna vrsta loženja koja ne smeta mi nego mi je smešna. Druga vrsta loženja mi je ljudima koji nisu influenceri, a opet hrane dušu s tim ko je influencer i ko koliko ima, kao fazonu kakve ja poruke u inbox dobijam. Kao ti si propadaš, kao ti gubiš followersa. Kao ti kako? Neko kao pratim tvoje followers. Da, spalo ti je sa 271 na 270, kao ti kao propadaš. I on, samim tim što je vidio da meni padaju followers i on je meni odredio to da ja propadam, druža. Da, kao, to je zašto ti vrediš. Da, zbog tih brojeva koji pišu na Instagramu. Jako je, mislim, pogotovo te novije generacije, mislim da imamo dosta dobrih youtubera, ali imamo dosta i pogrešnih youtubera koji te vrednosti jako iskrivljenu sliku serviraju ljudima i previše materijalnog i previše tog takmičarskog. Ok, takmičiti se u followersima, ali... Pa i da li ok takmičiti se ili sam treba furaš svoje priče? Da, treba apsolutno. Evo recimo, najveći ovaj car u celoj priči po meni što se tiče YouTube-a u Srbiji je Muđa. Ja dečka, znači bukvalno, ako sam pogledao tri klipa njegova, ali se u njemu osjeća taj vibe gdje on krenuo da snima i samo radi to što radi. Snima s Čaletom, da, gejmuje, ili je dostigao milion subscribera,
po apsolutnoj zasluzi, znači totalno, potpuno zasluženo, lik fura svoju priču i stalno ono, brate, tu svoju priču servira, brate, ja se ne sjećam da sam vidio negde da on pravio neku dramu, da se svađao za razliku od mnogih. I to, ta svađanja, bože dragi. Pa ovaj snimira, pa se pravi one, pa ovaj snimira, pa ovaj, ali mislim to im podiže gledanost, jer to je YouTube algoritam diže gore što više, kao, pogotovo ako staviš još u naziv, pa ja sam pa siguran ono da su oni, ovo, ono oni to... savršeno provalili tehniku kako se nabiju followersi, da. Jer ovaj, mnogo followersi imaju ti što se tako šibaju po, da, da, preko, da, da. Sam, kako se, track, kako se... Diss track. I onda kao sad, tebe napušam, pa ti mene... A znaš šta imam osjećaj? Imam osjećaj sa oni tako privatno, aj sad ću ja tebe da popljunem. Da, ja sam isto sigurna. I ja sam sigurna. Pa se pljunemo, pa ćemo sutra da oni idemo. Ma da, tu misliš da je to realno? Ja mislim da, ovaj, da je to sve stvar dogovora. Kao sigurno. I YouTube veze, kao i... Da. Pa dobro, stvari, znaš kad to je bilo u Hollywoodu, nisu oni provalili, nisu youtuberi provalili tu foru, to imaš u Hollywoodu, od kad postoji sveta i veka, bukvalno to što ljudi vole dramu. Meni dosta često pišu ljudi i tako kao, naprimjer, tebi se paze što pate što ti opadaju followeri, a meni pate što nemam dovoljno. Da. Ti zaslužuje, ti treba da imaš ovako, i onda mi kao šalju, direct message mi šalju predloge, kako ti ja imam više followera, aha, pa da, da, da snima malo kontroverznije ove vide. Bola. Jer onda će ove ljudi... Uvijek bola. Da, i mora kao kontroverznije to malo da bude da više ljudi dislajkuje, da ove, jer ako više ljudi dislajkuje, onda ti je upoznatiji video i kao algoritam te izbacuje, a ono, jer ako šta ti, bre, ti znaš algoritmu, zašto tebe to uopšte zanima, da, ne da. I kao, zašto bi ja to radila, nije mi bitno, ne. I onda tako, i stalo mi šalje, jo, skoro ćeš imati 40.000, jo, Čestitam na 10.000, mislim to... Okej, hvala, ali... Postoji ta vrsta fanatizma što je okej do neke mere, a brate, ono, uzmi, treniraj, bavite se nečim, nađite neki hobi, ostavi neki trag, brate, kontaš, uzmi, izmisli nešto novo, mani se subscribera i followanja i svega toga, znači brate, to je to. Brate, što gledaš koliko Miloš ima subscribera, brate, idi uči geografiju, znaš. Da, uzmi, nađi samo svoj put. Nađi nešto. I teži ka tome, ja ne prvi... Neku napređivanju. Pre spavanja sednem da gledam YouTube snimke i sve to. Nije mi to sad kao, oh, ja, on izgubila follower se, sad ću mi da otprtim jer svi otpraćaju. Da, to je trend kao, da, ja še volim da tala su dali neku popularu, ne sad ga svi volimo. Da. Ajove, ima baš to, a ja ne prvi nikad kao... Mislim, nikad mi ne bi palo pamet da youtubere koje ja gledam koliko im sad taj video ima pregled. I koliko sad on ima subscribera, nemam pojma koliko koji ima subscribera. Niti mi je kao nešto bitno. I to mi da, ne zanima video. Šta mi je najjadnije? Mislim, nije sad kao, ja imam dislajkove pa kao plačam. Meni je... Pa to ti je dobro, nerealno. Kaže ovaj. Da. Meni je nerealno da si ti u stanju, s kojim god namerom, da nekome dislajkuješ video. Ja u životu nikom nikad nisam dislajkao video. Ja izađem na pola, jer brate, s kontom da mi nije ako interesantno. Ako ti se ne sviđa, da, toliko je lako izaći iz jednog taba. Da, znaš što sam shvatio, šta ti dislajkovi znači? Dislajk može da ti bude najveći fan. Zato što ja imam jedno 6-7 fanova, koji pozdravljam ovim putem. Ja kad postavim video, postavim video, refrešam za 10 sekundi, znači video nije istekao do kraja, imam 6-7 dislajkova i 40 lajkova. Znači postoje ljudi koji čekaju, brate, da objaviš video da bi on dislajkao i onda ga pogleda kao, aaa, dislajkovao sam. Znaš? Šta je to znači? 6-7 dece, verovatno, jer to znači neko ko ima, brate, svoj život nikad neće raditi. Da, 6-7 klinaca čeka da ti objaviš, brate, video. Da bi ti dislajkao. Da brzo dislajkao, kao aaa, mrzim ga. A zapravo te voli više. Da, zapravo, da. On zna sve o meni. Da. Druže. Juju. To mi je ono kao, mislim, ja bi... Pa to mi je nevjerovatno. Snimao istim intenzitetom i sve da imam više dislajkova nego lajkova ako meni to ispunjava. Meni uopšte nije to vrednovanje. Bitno je da ti, da... Bitno je da uživaš u tome što radiš. Ne da snimaš da bi imao lajkova, nego da ti ceo taj put kroz YouTube, da ti svaki video ima uživanje dok ga snimaš, kao što sad ti ja ne uživamo, jedemo, družimo se. Ajde da jedemo. Ajde da ga spojiš od toga, ćemo da drugi. Gdje dvojka? Naravno, ja sam moja redom povrdu. Ja sam i dalje gladan. Ti si dalje gladan, ajde. Gdje mi je drugi? Pa da, bitno je već da radiš šta voliš. Evo mi dvojka. Tako da to je sad malo smo se onako izjudgingovali, sad ćemo nešto pozitivno pričati. Judgingovali.
sad će da te napadnu u mojim komentarima, imam jednog koji stalno prevodi sve što ja kažem na engleskom, na srpski u komentarima. Stvarno? Svaku riječ. Aha, aha. Pozdrav iza njega ovim putem. Na liz nije ljud. Ljuta je. Ljuta je baš. 7. 8. Ne znam. Nije ljuto kao ovo, ali su tako uđu cijelo usta. Ja postajem ljuto kao to. Brmej. Ja sam konkretno zagrezio zalove da bi baš on ostio koliko je konkretno ljuto. Kako si to pronašao? Zagrizu sam maslom, da bi nisam kad teo da ga cepkam, ali... Ubiram. 8. 8, ja isto mislim da 8. Očuvam 10 da kad padnem ovdje, brate. Tu, ovo vatru, to povraćamo, nemaj da brineš. Vatru ćemo zadnju, brate, ono baš da će mi se zgraditi sve kad zagrizem tu vatru. Ne mogu da problem. Je burger ljut ili ti su osebi ili što rade? Ne, burger ljut. Mislim da je za ljute pljeskavicu. Čekaj, bro. Brate, evo šta je ljuto. Paprika! Aj, ja! Jeste ljuto i burger i sve ljuto. Svaki put kad je prekrizaš, poznaš preputaj ljuće. Ajde još. Boga mi challenge. Prvi challenge na mom kanalu. Ja toliko volim da gledam ove videe sa jedenjem. Ja kuću na sebi jedem nešto dobro. Stvarno, ja mi se nadala ništa. Tvoje sam gledao bezbri puta. Ja isto najviše volim, zato što tako nekako... Znaš koji su mi najunako primamljivi? Jeffrey Starovi, ne znam zašto. Tako zarazno jede, brate. Zato što je tako savršeno mrša i sve što radi, on tako nekako radi to sve sa elegancijom nekom. Tako i priča, tako i medije pokrete i sve. I onda i jede. Da. Presavršen, plus je jako zanimljiv i zabavlja te sve vrijeme, on je baš onaj tip ljudi koji je tako zabavljač prosto. Da, da. Što god radi je prezabavljač. Ali meni nikad neće biti jasno kako ljudi kao Tijana, Jeffrey, stari oni, znači, gdje vama to, gdje se to apsorguje, gdje se to topi, gdje to ide, brate, mislim, vi skinete te kalorije, da, brate, objasni mi tvoj taj. Što ovdje? Jel vi iskenjate, brate, te kalorije, ili što se dešava? Pa, vrlovatno, meni se ne ispada. Svaka do posljednje kalorije ide ovdje u spoilere i ovdje se naduvam odmah. E, meni ide u double chin, ali imam ga prirodno, koliko god da sam mršala. Znači, kad imam, tipa, bilo je prošle godine, ovo vrijeme sam imala 5 kg manje nego sad. I sve jedno sam imala taj tu. Jebi ga tu, tako radiš sve ovdje s tim. Ali mi onda najviše volim kada kao snimim tako video i okrenem se, onda se to vidi. 5 komentara. A se ugojio! Čekao! Evo ga, znači sad je dokaz da ipak se gojio od ove hvala. A zašto im je kao zanimljivo to? Ne zanimljivo, nego kao da uživaju u tome, znaš? Da. Kao, aaa, evo je ugojila se! Pa da, tako meni. E, ovaj klip ti je najgori od svih. Propao si, sad propadaš, izgubio si ideje i svoju inspiraciju da ide da stane novi. Prosto ja ne mogu da odredim kome će koji klip da se svidi. Ja kad snimam video, snimam ga jer se sviđa meni, jer je to kao ideja meni smešno, neki video je random, kao na primjer balerina, ono, riba u čašama, se tamo kuprca, drugi video ima koncept, priču, psihološku, treći video više ide na vizualno smešno, ovaj video više ide na spiku, ovaj ide na pevanje, znači svaki ima neki svoj i apsolutno opravdano da svakome nešto drugo smešno, meni kad kaže omiljeni mi je, šećerni tatic, ovo mi je omiljeni blogerka, meni je recimo omiljeni bankina parodija s Karleušom, baš zato što je tako neki kontaž skladu napravljen, tako da svako ima nešto svoje, a nekom pa ništa nije smešno jer mu je smešno neka druga vrsta humora, na primjer. Prosto su drugačiji ljudi, ne trešti sve ljude. Državni posao, patu idu kursa, dje, brate, svako ima neki svoj level humora i interesovanje prema humoru, brate, tako da ovaj... Da, to nije ni svakom zanimljivo da gleda kao humoristične klipova. A pogotovo što recimo razliku u tome, nije smešno, brate, nije bitno da bude smešno, bitno da bude interesantno za gledanje. Jer recimo, ja gledam Dnevnjak, a nije tako aaaaaa,
kao umiram od smeha, ali mi je prezanimljivo da gledam celu priču, on kao ha, nasmijem se, ali nije to klip za umiranje, brate, da tebi suze idu u kontaž. Da, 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 da. Ali ti je smešno i zanimljivo i pogledaš ga do kraja, ti je interesantno, razumiješ? Nije ni poenta sad da se valjaš od smeha, da ti kreću suze da pišaš, brate, mislim. Tako da, ne znam šta je kome level humora, mislim. Ma plus, ne treba ti sad da snimaš nešto što svako će ljudi da traži. A to dosta, zato krš postanu stvari. Plus, to sam ranije primjećivala prije što sam kao počela snimati YouTube, da youtubere dosta smaraju kao kako si se promenio. Da je to glavni trend u komentarima na svakom YouTube, kod svakog youtubera, kako se promenio. Ja sveštaj. Ja njemu čekaj da pogledam video prvih 5 komentara kako se promijenio, ja sam nisi više isti, čak mi smislio pesmu na tu temu. Rekao, brate, vi mislite da youtuberi ne postoje zapravo, kao mi nismo realna bića koja odrastaju i menjaju se. Lutki, kao. Si ti isti kakav si bio pre godinu dana, jer ako jesi, to nije dobra stvar. To nije uopšte pohvalno, ako si ti možda kažeš, ja sam isti kao što sam bio pre godinu dana. Pa rasti, brate, promijeni se malo, unapredi sebe. Apsolutno. Ali ne, to, i onda posle bude kao mi si isti, a smaraju ih, ne kačiš dovoljno, mene na primjer dosta smaraju. Ne kačiš često, ne kačiš u isto vrijeme, ne kačiš dovoljno, ne kačiš... Kako, brate, ja to kačim kada imam šta da snimam, kada me nešto inspiriše, kada mi se nešto priča, nikad ne snimam radi snimanja. Da, isto. Isto, kao nisam snimao, a sad ću snimati jer nisam dugo snimao. Da. To su klinci koji pravi, mislim, mi pričamo o deci, brate, neću tebi liku 26 godina, jo, aj ti ne snimam dobro, mislim. Point u tome što su klinci stekli tu naviku da youtuber ima obavezu, i odgovornost, da on sad mora da ispoštuje svoje fanove, da bukvalno ono, čak da ide do dupelizačkog momenta, da ono kao, jo, hvala vam svima, vi ste najdivniji, snimat ću za vas, ja živim za vas, ovo tamo. Ljudi koji imaju život i koji imaju obaveze i koji, znači, meni i Tijani, YouTube nije posao, nije primarna stvar, nije cilj. Jeste usputno nešto što je super i zabavno, ali, brate, mi nemamo, ja ne znam za nju, ja nemam vremena da snimam svaki dan, da vlogujem svaki dan, da editujem svaki dan. Postoje ljudi koji zarađuju toga i ustanu i pale kameru. Aha. A znaš ti taj život kad moraš da paziš da ti je puna baterija, da li si vlogovao, jao, desi ti se nešto lijepo u životu, ti vadiš kameru da snimiš. To mi je toliko tužno, bože. Koliko je to tužno, brate. To da, i onda, koliko vidiš onih parova koji su bili zajedno 100 godina i onda krenuli da snimaju i onda posle par godina raskinuli zato što više ne znaju da li su radili jedno za drugo da bi snimili ili zato što se vole. Da. To je toliko tanka granica, treba dosta stvari ne snimati. Zato ja ne volim ni... Kad ljudi i koji nisu instagrameri i youtuberi, sve znaš, sve mora da okači odmah na Instagram. To je Instagram zaraza. I tortu zarađuju da okačim na Instagram, dobio sam nešto da okačim na Instagram. Ako, brate, pogledaj tu osobu koja ti je poklonila ili pogledaj ljude oko sebe, budi zahvalan jedno vrijeme, provodi se u svom životu. Doživi moment. Da, a onda možeš ti to kasnije da obeležeš, neće sad se ljudi ljutiti, mislim čak i da se hoće ljutiti šta tebe voli dupe. Apsolutno. Što nisi live prenos uradio svakog svog lepog događaja. Da, brate, to uopšte nije, ne znam, mene je to jako debilno. Naprimjer, ono, dolazi ti neko s puta, sestra, i ti pališ na aerodromu telefon da je snimaš, pa druže, zagrli je, brate, doživi moment, nisi dugo video, brate, rasplačite se zajedno. Koga boli kurac, mislim, idi, brate, gledaj kompilaciju američkih tih susreta, ako ti je do te emocije, ja to prvi gledam, brate. Ja gledam ono kad se vraćam iz rata. Da. To najviše, ali pogotovo kad se sa kerovima susreću. Daaa. Ovo kakije kre skače, kao lud, brate, to mi pravi. Prelepo. Ali ni to isto, taj lik što se vraća ne snima, nego snimaju, brate, ostalo. Da, nije on. Mislim da, eto... Jako loša stvar što su počeli da odrastaju uz društvene mreže. Da, mislim da smo mi posljednja generacija koja je odrastala u tom, idemo napolje na igralište, brate, ali idu napolje na igralište, svi bile na fejsu, na kupicama. Koje je to tužno? Nema sad tu niko fejsu, nikome više. Nema. To samo Instagram, da, i Snapchat. Da, mada i on krenuo da zavira, koliko sam čula, ne znam, ne pratim što je krenuo. Ja ga nisam koristio. Imam ga, ali za filtere ga tako nekako iznim da... Ja sam ga koristila jedno, ne znam, čovjek. Hoćemo treći. Ja, meni nije jasan Snapchat za toga. Nije ti jasno. Malo, da, drugačiji je jezik. Jo, bojim se sad. Ajde, idemo na tri. Da li ti pravi? Koliko je, bukvalno se vidi da je burger od paprike. Jesi pokazala blizu taj burger? Jesam. Videli su.
zatujete. Oženi papriku. Još mi nije ljus. Tebi? Malo počinje. Da, počinje. A Mila njuška, ovdje je sve ljuto, ne može ništa da jede. Tako stavljam, da će ti mi malo. Pa... Da nisam dobro zagrizao, nisam se kao odrao od ljutine. Ali mi je ljuto baš. Čini mi se da je... 0,5... Aha, 0,5 ljuće mi je upravo za ovoga nego ove prošle. Peču me sve, mogu vam spomenuti. Paraliza. Da, baš je neprijatno ljut. Nije burger koji jedeš i uživaš, što je ljut. Ja, nemoj da mi lišaš prste. Baš neprijatno to ljut. Malo prije, a mi je prije jako. Malo, onaj kao... Šok. Mazohistički ideal. Je super. Znaš kao moment, kao pritiš da si jeziku ne... Aha. Sve me pače. Jel se vatre bojim? Ja nisam. Vatra, brate. Dobre. Neću da ga jedem jer mi ne prije. Dvojku bi pojel celu. Ovo je dano, ali trojka mi je već ono... Kontam, brate, kad odeš na WC, će biti ono... Ja ložem, napisi jogurt te popijem od sobom po 2 litre jogurta posle. A znaš se one ljude koji jedu one najljuće? Ne, ovo je baš neprijatno. 9. 9, ja mislim. 9,5. Aha. Ja mislim, zato što... Imamo se kao smo pod crvenom. Ja sam mislim, ako kao sam... Ajde, budu za jezik da je sve crvenom. Vruće, a? Jedna. Jo, bolno. Ne, ovo je baš bilo neprijatno. Ali lijepo je nekako. I nos mi je krenuo. I meni su zapravo prvi od kojeg su proradili. I si nosi se. Nikao ne cijem pauzu, ne zumu nos. Ojoj. Imaš te ljutine što kasnije dođe? Da, dolazi kasnije ljutina. Znači mi je prvo gomilo po srce. Kad te boli zub, pa ga još jače stiskaš. Da ovaj, tako mi sad ovo ljutina ustima, bukvalno jezik stiskamo nepce da mi još više teče da bi prošlo. Da bi kao prošlo. Klin sa klinom izbija. Mile, istražuješ ti moje sobice. Oš jedan ljuti burger, Mile. Aj, pojedeš ti ovu trojku, a? Da. Joj, mislim da crko javim. Neću umrati na to da priređivati. E, ali jako su lepi, stvarno. Burgeri su do jaja fini. Ovo je baš treći bio, baš je dugo mu je trebalo da se razgradi ljudima. Da, da. Mislim da, da li su ga u mesu stavili ili... Kontam da sam se kao takmičila sa nekim, da bi bilo fazon kao, sve mi kao super je. Da. Ništa me ne boli, ako imam unutra je umirala. Boga mi. Ovo nisam uživo i neću da ga jedem, ne znam. To nas ove... Univerzum kazni, zato što smo džangrizeve babe koje seru po deci. Mislim da tu igra veliku ulogu ego u youtuberima. Da. Mi smo samo, ono, bukvalno realni. Nikog ne, mi ne osuđujemo te klince koji to rade, mi samo imamo mišljenje, ja bar imam, neću tuđe ime da pričam. Imamo isto, da. Ima mišljenje da postoji par koje neću da navodim, su mi već dosta youtubera koji serviraju jako pogrešne, plasiraju deci koje su deca. Meni je uzor, kad sam bio klinac, bio Dušan Svilar. Ali ja sam se divio njemu jer on peva, on je meni bilo kao jebote, kao veličina. Divioš se talentu. A sad je ovde, nekom veličin... Smrt. Nekom je veličina... Pivokosa, nekom Loš mi pada, nekom Bidžova, nekom Jasrštaj, nekom Dnevnjak, nekom
Zoranah, nekom Jana Dačović, Marija Žeže, svako ima neku svoju viziju, neke osobe koju fanatizuje ili se divi na određeni način i nije u klincu problem ako mi sad ovo što iznosimo da je pogrešno kad uživaš u nečemu da to snimaš, da. Ne, nego treba da uživaš. E, zbog pogrešnih youtubera kojima je internet dao tu slobodu da iskazuju svoje neke vrednosti, zbog toga su deca poprimile te neke kontaž od ovih youtubera. Ja ne volim da pravim dramu, prosto ja imam par youtubera kojima bih bukvalno zabranio internet zato što šire jako velika sranja i jako su velika šteta za velika su šteta za decu, jer deca upiju kao sunđer. Da. Jako, deca su najbolji. Kao što ti kad kažeš da neko nosi od kuće, brate, neko nevaspitanje, tako je internet postala jedna velika ulica gdje ti možeš da, brate, širiš šta hoćeš, imaš tipa onaj skandal kad je ona, neću da pričam o tome, kad je ona prozvala. On je skroz kulik, da se svađa s njom i da bi objašnjava. Sad naš kao znaš mu cijelu priču i vidiš koliko ga je zaista potreslo, a ona je kao... Pa potreslo i mene i ja. Meni je još potresnije što, ajde ti da razmišljaš tako, nego da ti to objaviš, druže. I koliko imaš obavez, brate, kao u Spider-Manu, ono, sa velikom moći dolazi velika responsibility, odgovornost koju imaš, pogotovo ako te prate generalno deca. Mene, hvala Bogu, prate pretežno 20-30 godina, zato što ja decu smaram. Par puta su mi rekli, osjećam se kao da slušam učiteljicu. Ja rekao neka, znaš, nije moj kontent za tebe, brate, moj kontent je za ljude moje godine. Ja, chillerski ti je kontent. Da, i sad i tu kad se filozofira, znaš, starije ljudi vole filozofije i smiješni su im poređenja i tako to. Da. A klinicima je to kao bukoko da su u školi dalje. I onda nemam toliku odgovornost, opet imam, ali ne toliko koliko kad te prate deca, brate, jer dete će uraditi sve što ti uradiš jer je to cool. Ja... Da. Bukvalno i sve, znači ja koliko sam bila mala, ja sam jako volila Nadala, tenisera. Bila opsednuta njim. I oblačila sam se kao Nadal i Nike izbačio neke majice sa Nadalovom pastom. Ja sam sve kupila, tako bila opsednuta i mogu da zamislim sad pogotovo... Još ja Nadalu nisam ništa znala. Gledala sam eto kako gleda tenis, kako igra tenis. Niti je život iznosio, nismo se približali. A ovo sada, osjećaju se kao da su im najbolji drugari i sve, i onda imaš najveće uticaje na njih. Jer veruju sve što kažeš. Ti ako kažeš, ja koristim ovo, šminkam se ovim, ne znam, radim ovo, jedem ovo, oni će svi da ti veruje. I ako ti sad možda nisi iskren. Ja se trudim maksimalno, znači nudili su mi razni brendovi da ih reklamiram, ali ako je to sranje proizvod, ja neću da kažem da je tvoja čokolada dobra. Isto. Ako nije dobra, brate, da bi se prodao za pare, ja sam napravio jednu grešku jednom. Mm-hmm. Neću da govorim koju zato što nije fair, međutim, odrekao sam se jako lepe plate, radnog staža i svega za nešto za što ja ne mogu lično da od srca preporučim, jer nije moj fah, nije prosto... Osjećao sam se kao da se prodajem i kao da jednostavno, kontačno, nisu pare vredne, jednostavno... Nisu uopšte. Jer kad neko skonta da lažeš, kao na primjer koliko Instagram profila, znaš, zapratite Lili garderoba, ne znaš šta, ono sve fejkare, Nike, aksice i sve to, oni su najbolji pa ti pošalju fake šminku, pa reklamiraš fake šminku, pa ti pošalju... Šta ti šalju, razumeš ti kao, oni su najbolji zato što oni tebi to poslali i platili 50 eura. Zato što si dobio, da. Ti, ako ti vrediš 50 eura, super, bravo. To je strašno, da, stvarno, znači to je kao, okej, ti si onda odredio sebi tu cenu. Ta cena, znači da su ti dali 3000 eura, da je tvoja cena tvog integriteta 3000 eura, pa to je poraz, to je odvratno. Jako tužno, jako. Odvratno je da sebi ti uopšte određuješ cenu po kojoj će neko tebe da kupuje i da kupuje tvoje Instagram objave. Znači sad ćeš ti dobiješ nešto da bi zaradila, mislim, pa to je to bukvalno. I zato ja, mislim, ja uglavnom radim, znači samo ako jako volim proizvode. I uglavnom su to sve bilo kao ja već kačim o tim stvarima i onda mi se javi taj brand i kaže e, kao koliko je dojavi, vidimo da koristiš ovo i ono, možemo i neku saradnju. I onda kao da kačiš, ne znam, češće. Ili samo da ih taguješ, da radiš isto što si radio, samo da ih taguješ. To je meni super. I ovo što je Pizzeria Ćao radila u prošlom Vangu. Ja snimila. Potrošenja sam sve platila što sam jela, najnormalnije, i oni su posle 2-3 dana vidjeli kao dali mi voucher, kao hvala ti, ovo je genijalno. Bukvalno, to mi je divno. Kako je to da jaja energija, brate? To je divno, da. Da. A ne kao, meni je bilo...
Ne mogu više da jedem. Ne možeš više da jedeš. Ne da laži. Ne bi da me vređaš. Ne da me vređaš, volim te. S kako si počeo? Ali brate, pogledaj ti koliko si ti izgrizla, a koliko sam ja, istina, ja sam skoro da. Sve pojela. Jeste, ja se čuvam. Uvijek sam ljubomoran, tvoja strana je mnogo lepša nego moja. ja sam pitala, ne znam šta je to bilo. Reku hranu za kukićino sam ja kontaktirala kao, pošto ih koristim i onda da mi daju neki popust za kukićino, a da im ja sam, ne znam, snim video ovo, onako predlog saradnje, ja sam otvorena na sve, sve super. I mi su rekli kao, pa na šta, taj proizvod konkretno nam se dobro prodaje, tako da nam nije bitno, ali ako bi mogla da promovišeš i daju mi nekako tri neke džubre proizvoda, da. Nisu čak ni random, nego su loši. Da. I kao to im se ne prodaje dobro, ajde ti to reklamiraj. Rekao, pa neću, mislim, probala sam, nije da. Dobro. Ovo što vam je dobro, to može... Ne, pa kao, nije, znaš, jel sad to, ti kao nisi dobro sa srednjim što? Da, mislim, i hrana je brand, jel tako? Naravno. Nije brand, ili jeste? Koji, šta? Pogledaš, pa sad lupam... Hrana, da, Milka, to sve, e, to sve brand. To su brendovi. Da. Brendovi imaju agencije koje rade za njih. Jo, tek to. E, te agencije prave ta sranja da. I obično su da. Civili. Jako li to vidiš po reklamu. Kad mi pošalju mail sa ono greškama, ne u kucanju, nego u pravopisnim greškama, kad vidiš da neko nije obrazovan i piše ti reku. Znaš, ne bi, a velika je, ovaj, velika je marka to, veliki je to brand, ne znam čega. Da. Ko, kako si ti dobio posao, onda kad ju poznaš te ljude, kad sam upoznala par ljudi tih tako, marketing menadžera, živote, dragi. Da, da, svačega ima, ali eto, ja neću uopšte da se borim protiv tih stvari koje su, da kažem, po mom nekom, možda to nije negativno uopšte, možda je to iz neke naše vizure nešto loše, da. Ali jednostavno, eto, mi sad činimo ovo dobro delo jer mi kontaš sprovodimo neku drugu energiju, razumeš, da. Za koje, mi samo jednom klincu da ja, pokažemo prave vrednosti, mm-hmm. I šta je bitno, mi smo uspeli, samo mi smo da jedno dete da, spasili, da. Mi smo spasili nego smo te... Pa čak i spasio si ga u smislu, na primjer, da on sad ne veruje trneš ovima da... Nekako, da, malo da... Osvesti, mislim, kao, nemojte da se lepite, razumeš, da imaš svoj stav, nemoj da imaš stav nekog youtubera, brate, imaš svoj stav, mm-hmm. Reci, meni se ovo ne dopada, zato što, da. Ne zato što je neko drugi to rekao, razumeš, to je sve proces odrastanja gde moraš da budeš svoj. Da budeš svoj znači da ja recimo koji snimam videe imam svoje likove, Jadranka Bali iz Časna sestra, pravim smešne priče. Ona ima svoju časna priču. Časna sestra najčak. Jeste, veravljena. Znaš da je sljedeći hit sa Časnom sestrom? Top! Znači, ali naš koliko će biti eksplicitno? Hoćeš snimati spot? Da. Uvijek vam. A? Uvijek vam jemu. Može. Svi smo Časni sestri. Tako mi pala na pamet. I, ali da bude samo rave, samo... Top, moram da budem! Moram da budem u tom spotu. Bićeš, samo... Kako ide? Sad ne znam, samo blud, uzalud ti Bože trud, nešto tako, jel to biće, ono, baš... Savršeno, jo. A prvo, ajde ovaj spot da izađe da vidimo reakcije, kako će nam se svidi ovaj spot koji... Biće sigurno jako dobro. Ovaj spot je smešan, naravno. Međutim, postoje određeni delovi gde ti je i strašno, i jadno, i tužno, mm-hmm. I bedno. I onako bukvalno si u fazonu jebote, zato što sam ja načao temu koju niko ne priča recimo u Srbiji, a to je kroz šta 85% pevaljki prolaze da bi došle do Louis Vuittona i do Kola i do, razumeš, svaka ima nekog šećernog taticu ili više šećernih tatica, ili je svaka bila u realityu, ili je svaka bila negde, ili je pevala po kafanama, pod šatorima. Kontaš, ta cena slave nekad nije dovoljno da budeš samo zvezda, odnosno Marija Šerifović izgradila sve na osnovu glasa, ali nisu mnoge, razumeš, i onda... Pa da. O tome niko ne priča, o to je činjenica. Mhm. I možda ću ja da ne jebem zbog ovoga, ali kontaš, prosto nek, eto opet, nek jedno dete shvati, da razumeš, da nije bitno biti poznat, nego da radiš dobre stvari, razumeš, a mnogi... Prodaju dušu đavolu, kako se to kaže, to znači prodati dušu đavolu. To je bukvalno prodavanje duše đavolu, da. Da. I svako to prodavanje, mislim. Zašto? Da bi imao Louis Vuitton to tašnu ili da bi imao hitove? Šta to da... Ne znam, ne razumijem... To je sve to materijalni svet. Kao, da. Nije to čak ni novi mentalitet, to je uzbi mentalitet ljudi. Jeste, ali pre nekako je narod odabrao da je Ana Bekuta, Snežana Đurišić,
Nada Topčagić, narod tebe izabere da si ti ono, vrh, pevač, Ceca, Karleuša, sve, sve su one narod odabrao, razumeš? Da. Ali danas ti imaš love, nađeš kako god znaš love od roditelja, od šećernog tatice, od kontaš koga god, kupiš sebi pesmu, kupiš sebi spot, kupiš sebi brutalnu garderobu, kupiš sebi sve, to. Nađeš menadžera, platiš ga, on ti nađe tezge, ti si najbolja pevačica. Ja imam jednu za koju bukvalno ono, povraćam mi se od nje i neću da ne navodim, ali ovaj... Ali bukvalno riba sve sebi kupila. Stvarno. Totalni opozit od onog koji je narod volao nekad. Da. Ko daš? E, ja znaš da ja nisam znao ko je to bukvalno. I da razumeš ono, kupiš sebi brutal, mislim ona je brutalna sad, kao cijela, a to nije ona, to se tačno vidi da je to, brate, iskreiran komercijalni lik koji će svi da vole. Da. Kontaš, ona je znala da neće se da kida svugde i da kontaš sad tu se provlači da je ovaj najaktuelniji, razumeš, kreator trenutno u Srbiji koji sve ono, razumeš, pokida kreaciju, da. Pokida s pesmom, pokida sa spotom, pokida sa svim i ti si pevačica. A sve si kupila zapravo. Da. Ja do duše ne pratim toliko stvari. I onda vidiš intervju s njom, pa... Kontaš, ne, nula personalite. Ja, to mi tako... Kontaš, ne smiješ da uvrediš jer vidiš kako te gleda, kao kontaš ubit će tako ako i uvrediš. Nula mišljenja, nula, sve tako, pa... Ja sam snimala novu pesmu, vrti se, bit će hit, sad će još jedna, kontaš... Da. Šta radiš ti, brate, šta radiš? Ja, tuga. Ne znam, ne pratim toliko radu, ali ima toga... Jako džadžingujemo prijemno. Ima toga... Džadžingujemo prijemno. Jako džadžingujemo, to je ovo džadži, mukbang. Ja, na primjer, pratim hranu i restorane i sve to. I ima isto, mene isto nervira konkretno jedan, tačnije ima ih više, ali jedan konkretno, nećemo sad reći, recimo, brand kao restoran, šta god, koji samo furaju to tako, popularni smo, cool smo, ovo, ono, i samo se ide na to, share-uj, like-uj, nje, giveaway, ovo, ono, giveaway mi idu na kurčinu, znači, da. Oni, svaki drugi dan giveaway taguj meni, taguj dve drugarice, mamu, mamine koleginice, komšinicu, njeno kjera, samo taguj i dobit ćeš nešto, a ni, na kraju onda nikom ni ne daju ništa. Da. Na svakom slučaju... Mi ne daju. Pa da, i čula sam dosta ove slučajeve da kao uzme ono bota nekog kao, ili nekog od svojih drugarica kao, ja, izvučena je, a ono profil fake. Jeee, a to pipuj sad, o kom si pričala? Kako ćemo ćemo prepoznati, izgledi s ove strane prva jer je nešto da neće druga ide. A s ovima je fora što kao, odeš i probaš te proizvode, to je najveće sranje na svijetu, najpoznatiji skaner i sve to... I onda ako nemaš kvalitet, ali eto si popularan i cool i onda je to pa to. Strašno, mislim. Ajde sad gledamo kako gori Tijana. Ha? I dobro. Nije mi je to. Lovazi. Vatra. Ovo je sad najljučim. To mi trebalo da je najljučim. Kaj bi ljutim? Malo. Ne sviđa mi se majonez, ne to. Mogu još ozom ja ne znam. Ili nekog ovog, nekog žutog ovog. Sam kreće, malo. Aaaa, ljuto je. Ljuto? Ma ima li nije? Nije mi ljuto kao... Prošli, mada kreće. Ljutko sve. Nije mi preljuto. Aaaa, ljuto je. Hvala penja, samo je u njemu. Meni nije. Uopšte? Meni osjećam dvojka, recimo, od burger. Stvarno? Ja ni keca ne osjetim. Pa usralo te zalogano. Možu samo za zaletri. Nije preljuto. No, aaa, ljuto je. Koliko sam puta rekao nije ljuto ljuto. Zato što ne mogu da se odlučim da li je ljutkasto ili ljuto, ali ljuto je, ljuto je, ljuto je. Ali šestica. Dvojka, trojka je užas ljuta, neprijatno. Ali ovo mi je level kod dvojke. Burgera.
Ništa. Razvila sam imunitet. Ugasio se taj receptor. Bukvalno, to je to, gotovo. Prešli smo igricu. Prešli smo igricu, bukvalno. Nema više ljutine. A, mene je ljuto, brate. Još da ga završim, meni se nešto sviđa. Znaš da mi švajte decavicu od burgerom? To je kontroverzno jedno mišljenje. Jeska li su od burgera, više volim. Ti više volim burgere, da, ja više volim burgere. Ja više volim burgere. Zato što, više volim burgera. Zbog, kako su zemljičke. Više voliš burgere zbog zemljičke. Više volim burger zbog zemljički i više volim burger zbog mesa. Jo, ja više volim ovaj burger zbog mesa, ali pljeskavicu više volim ovaj hleb. Više volim te sumune i to nego ovaj sesam i ban, što god. Najljuća trojka burger, definitivno. Sve ove burgere koje smo jeli su meni... E, to je to. Eto da ti je na ručka, ja sam... Kamerna. Jao, da, teo sam da kažem da od svih ovih burgera možete da hasate sve, sem trojke, ne bih nikako savjetovao jer je baš neprijetno za jelo. Baš jednako... To je kako si baš manijak. Da, tako da ovaj... Jel si tad ljuto? Ljuto mi je malo, da, a mi sam kao kek. Reć, polako se razgrađuje, dvojka je, veruj mi. Ali nije ni blizu ovo. Da, trojka je... Smrt Boga. Dobro, ja postavim. Polako se nekako... Sad sve ljuče, ljuče. Da. Da, i ovu papriku nikako. O, papriku nikako, što god daje. Papriku je na pomisla mi je. To su nas nešto iznenadili. Vidao sam ja sve, mi je bilo jasno kad si vidio koliko su stavili. Da, da, kad stavio, malo. Ovako, malo. Kako sam stoka, Mila gladan, nije jeo od jutros, da mu damo malo slaninice. Može. Ja, Mile. Moj prvi mukbang, jako mi se... Evo ti se dopada. Jeste. Tako je chill. I možeš radiš, pričaš o bilo čemu. Da, da. Mislim još gotovi, treba još zla burgera da se pojede. Da, da, nisam ja ni rekao da smo gotovi. Dobro, krenuo si kao da se odjavljaju. Ne, govorim da mi prija ovaj mukbang, ne znam da li zbog tebe, zato što kao smo dobri sagovornici ili generalno prija ždrati i pričati isto vremen. Ja mislim da je miks. Mislim, ja sam fantastična, jel, šalj se ovo je, ali generalno, i meni isto mukbang je mnogo prija prije kad sam snimala. A znaš ono, gledam sam... Jer mi je toliko... Ono, moram da imam koncept, mora da bude, ti vjerojatno imaš tu traumu da mora da bude brzo i smiješno i brzo i smiješno i sve mora da ima nešto, znaš. Ja imam uvek kao, ja ovo nema dovoljno smisla, imam gomilu ovih videa koje nisam izmontirala zato što nisam nekako kao prenela tu poentu i sve to. A mukbang je poenta kao, oj, jedemo pričamo, čurljamo, jedite sa nama. Ali za ovo smo izmukli poentu da budeš svoj, brate, da smo ti ja odličan prizer. Primer. Ili prizor. Primer da uživaš u nečemu, neko drugi bi napravio mukbang i cepko bi neko licko bi to, da ne razmažeš minku i sve kao mi, ne, kaj kući mrš, nećemo se čuti 3 mjeseca. Da. Daš neko snimi mukbang samo da bi, kontaš, se vidjelo da su oni kao Instagram drugari, da se međusobno izreklamiraju. Treba ljudi uživati u životu i kao što je jedno vreme trend nešto, u jednom momentu taj Instagram samo može se ugasi, nekom da vlasniku pukne film i da ode u kurac i da ga samo ugasi, šta će vam onda dostane? Ma da. To je poenta što... Nemam pojma. Ma treba, pogotovo si mlad, to treba da radiš na svoje ličnosti. Istinski želim da deca samo shvate da je prave vrednosti, da je vrednost da širiš ljubav, da uživaš i da ne širiš mržnju, jer ne imaš ništa od toga ako ti ne služi nešto i ako se ti ne osjećaš dobro, jesi ti osjećaš dobro ako raširiš mržnju da si ti, nemam pojma, to nije lep osjećaj, nije lep osjećaj kad daš prosjeku na ulici nešto, brate, ali ne da snimaš dok to radiš, brate, lep osjećaj kad učiniš nekom nešto, kad kontaš ono, postoji toliko lepih načina da učiniš sebi druge srećnim. To, čak i sebi da učiniš nešto. Da, da. Da napraviš sebe, da naučiš nešto, koliko je taj kao unapređivanje sebe samo po sebi nagrada. To imaš taj osjećaj kao ispunjenosti, wow, nešto. Ne moraš samo da sediš i tako da hejtuješ. Mislim, ja hvala Bogu nemam puno hejt komentara i toga. Zato što ne snimam takav kontent, ali ove... Da, ali za divno čudo nemam ni ja.
Nemaš ni ti. Ne, snimaš ni ti, zato što... Imam ja pederčino, imam bogohulniče. Bogohulniče. Imam... Sve je to, na to kao neko ko rezonuje. U cijelom ovom klipu samo vidim muškarca koji buče mu ženu. Ženu i to je sad. To, da. To je vređanje najčešće i sprdanje vere, mislim, religije i to. Što ja opet ne radim to, ali nekog to uvredi. Da, ali znaš što, neko ko je pravi vjernik, na primjer, da. Moja baka se nikad ne bi iznervirala na tebe. Da. Nego bi rekao kao, ju bože, znaš, ne bi ni gledala dalje. Bila bi kao, jo, Tina, to nije za mene, znaš, ali ne bi sad zajedno tebi da objasnim zašto je to, mislim, to nisu pravi vjernici. Pravi vjernici su sa Bogom, imaju to nešto u šta veruju, čemu teže i, mislim, svaka vera zapravo ne propoveda mržnju. Da, apsolutno. Hoćemo sad zlo Bog Gavehom. Ajde. Kako se to grize, Tijana? Ti si taj koji je jeo. Ja sam to jeo viljuškom nožem. Ne, možeš to ostaviti viljuškom nožem. Pa ne, kako ovo da se izvede? Eventualno, a to nema ni zemljički između. Nema ni zemljički između, nije kao ovo. Kako se ovo jede? A pazi, ovaj donji hleb što se... Istopio. Ajde, ti prvi. Pa kako? Sve sam ja do zad jela prva, moraš te prvi. Pa sad super, jel ti si mogla zagrizeš taj drugo? Smizi, donja zemljička se stvar mi se opila jedna. Mora da se vidi koliko ovo veličine ne bili se... Mi smo se malo ispričali. Ja, znaš šta mi je dobro, što je jako je hladno i dalje sve fantastično. Da. Znaš ono hladno što je kao dobro samo kad je sveže, prvi pa kod je bolje 5 minuta gotovo. Ja ovo ne mogu ni da uzmem, brate, ne znam kako, ako bih uzeo, da. Onda ne znam ovako da ga zagrijem, ovako da ga zagrijem. Tako, znaš, kaže iz čega, to je skuba i duva kad je ovako, da. Ja, ovo je baš... Do it. Pa ne znam, pa rekao sam. Pa rekao sam. Zagrizio si samo lebac. Pa da, i slanine. Slanine, leba slanine, mukbang. Ja se izvinjavam. Dobre, što se izvinjavaš tako, to smo tražili. To je, da, fashion logiki. Ja. Ne, mogu. Uspio si da, mislim. Nisam. Nisam. Grizke je kao Scooby-Doo. This is so long. Ajde te vidim. Skoro izde da profesionalci su došli. Još kosu da ti pridružim. Da. Bukvalno su mi trepavice ovaj. Trepavice. Ima genu. Da, sorry, nekako mi deo je. Šta tu ima i jaje? Ja, žaba. Ima jaje i slaninu i holesterol, idemo. Ajde. Pa da. Aha. Da, nije baš lako. Tu uzela se samo paradajz, vidio sam ja. Ja vidi, tu imam. Zagreba, tu da. Ko ovaj, kako se zove? Neće. Dabrovi, što onako zagrebu drugo. Ja sam donji deo zagrebu. Moje zagrežuje već od tvog. Ej, izvinite, si imao 2-3 puta, ali sam si ja istumljava, osjetim u kakvom... Epo, ne može tako! To je varanje. Moram bez ovog kratka. Treba biti svinja, brate. Ali nemoguće je otvoriti toliko usta. Da. To je najveći problem. Zato sam ja ovako sa strane probao. Viš? Ali didi ti, oprilike. Da. Dosta, sad posle... Dalje možemo da varamo, jedi malo pa. Nećeš da ne smrnaš. Pa ne znam ja da li mogu još. Ja bih možda pojao ovaj ljuti jedan do kraja. Ovo je pohasao. Veliki. Tam za toaster bar. Mislim, toaster bar je uvijek jedan kada jedan burger u Novom Sadu, oni su meni omiljeni. Moje društvo isto je zrađena na glavnom slajmu, to sam. Baš tu da jaje, pomfret im je top i po kako posluženo i tacni, baš i sve vrh. Mislim da svi vole toaster. Samo poznala njena osoba koja je bilo kao... Svi zažale na ovo spratove, a brate, kad imaš nož i viljušku... Ja recimo ne bi uzao ovo, kako zove ovaj burger? Kako zove ovaj burger? Zlo burger. Zlo.
zato što meni ovdje ima previše mesa, malo hleba. To je jako puno mesa, da ako baš voliš. Da, ako baš voliš. I još ja to odgovaram. Heavy shit. Što ima onaj? Burger koji ima, valjda hleb, zemljička, burger, zemljička, burger, zemljička. Mhm. Ovdje ima tri, četiri zemljičke ima. Tri. Što? Tri od četiri ima. Zemljičke? Ne, nego mesa. Da, na mesu ima tri. Tri mesa, tri reda slanine, sir i jaje. Salata, rukola, paradajz. Rukola, malo, da. Red dressing. Da, osvežimo. Da. Pore što se ja ne znam koji sam zagledao. Saznaćeš uskoro. Kako je to igrata? Čekaj se onda baš vidi ono. Sve strane. Ovo je dvojka. Dvojka još prija. Dvojka je najljuća, a da prija. Kako je has. A sad kao, mukbang se usporava, sad kao, sad te mrzi da pričaš, mrzi te i da kameru dopuniš. Sad bukvalno, nemamo energije više. Sad bi samo zapalio i lego. Da pljujemo ljude. Znaš što mi je loše još kod YouTube-a? Mislim, nisu naš ni ti kao što... Što kače sve te stvari, nisu ni oni skroz krivi, brate, YouTube te promoviše više ako više kačeš. Da. Ti ako si daily vlogger, ti ćeš izlaziti svima u recommendedu. I ove, što smo pričali da sad krenu Instagram da radi. Ove, da. I onda znaš, onda sad ti klinci tako, mislim i ne, čak ne ni klinci, nego svi koji žive od toga kače konstantno. Pa ti kako konstantno kačeš, tebi ne može kvalitet da ne opadne. Jer niko, ali niko nije konstantno zanimljiv svaki dan. Da. I da konstantno da. Ima nove stvari koje su zanimljive i onda imaš, onda se tu rađaju... Šta je? Onda se tu rađaju đavoli kao što su Jake Paul i Logan Paul i ovi ostali. To je taj kad mislim da je kao najzanimljivije gledati kako je neko neku gurnu u basen i kako on vrištao. Kako ga tezuju, flamethrowuju i ostalo. Ali pazi, koliko, mislim, koliko i mi imamo, koliko se na nas, ne vrši se uticaj, ali svako od nas ima neku svoju repliku svetskog youtubera. Mm-hmm. Naprimjer, ja sam Shane Dawson, samo što ja ne pravim conspiracy theories, ja pravim te smiješne karaktere, što on radi sa te smiješne strane. On je ranije radio to. Da. To je, pa onda možda ti kasnije počneš conspiracy theory. Pa volao bi, samo mi nismo dovoljno interesovali šta pravim conspiracy theory za Karlevušu. Mada ima, mislim, može tu da se istražuje, nego ono, nije, Srbija je načisto sa svim što se tiče conspiracy theories. Čak ima i ono, 5-6 devojčica koje kao snimaju to. Jel? Da, beauty vlogerke i onda kao imaju i to. Šta kao... Teorije zavere, onda za pričaju... Za srpske zavere. Ma kakve? A za srpske, kao, mm-hmm. kao prevode. Pričavaju, bukvalno. Da, vrh. Uglavnom, to sam krenuo da kažem da i mi, youtuberi, imamo neke svoje, nisu uzori, ali neko na ko nas je možda i tako naveo na koncept koji mi serviramo. Naprimjer, ja vidim dosta sličnosti tebi i Trishi, samo što ona tri put veća od tebe. Ali vi hasate, kontaš tu se sve dešava oko hrane, probavanje, testiranje, vamo tamo. Ja. I to je koncept, razumeš i... Meni je Trisha i Hannah Hart, ona radi My Drunk Kitchen. Aha. Ona se napije i onda kuva nešto i uvijek tako mislim... filozofira, po, to sa, sve, sa životom povezuje. Aha. Tako aha, da ona aha. mi je skroz uticaj na kuvanje bez recepta, a na ovo ostalo probavanje, to je full Trisha. Moj mukbang. Bilja mi je recimo... Jenna. A Bilja nije... dovoljno ozbiljna, ali da, Jenna, mm-hmm. a da bi se, kad bi se Jenna baš ono iscimalo oko Edite i sve, bilo bi mi jako Liza Koši. Mm-hmm. Baš mi taj fan. Ja se Liza, da. Opet imamo onog, kako zove onaj, kao naj, što najviše distrakova pravi. Su mi isti kao ove dvojica, kako se zove braća. Jack i Logan. Onda imamo Muđu koja je kao onaj PewDiePie. Mm-hmm.
On igra igrice i boli ga kurac, razumeš? Ljubavice su najbolje na YouTube-u. Da. Tako, oni su ovako King of YouTube. Ja sam Shane. Koga još imamo da uporedimo? Kao ko je onako prvo po verzijama? To mi smo kao Srbija. Mi smo za sirotinju, ali je. U meni od beauty community mi je Jeffrey neprevaziđen. Dobro, Jeffrey, James da. James Charles mi je neravno postao zanimljiv. Ne znam ja ga jako volim. Ja sam ga mrzeo. Što? Organski, jako mi je iznervirala njegova cela pojava. Stvarno? Sve da me to jako mišlo, ja kurac što prebrzo priči sve. Međutim, I sad valjda, da, valjda mi ovaj... sad vremenom, taj njegov... kako se to kaže, vidi se vatra u njemu i vidi se da je ovaj... Bro, to nije uspešno, valjda prvi gej transgender koji je izašao na, ne znam, valjda Billboard magazin, ne znam koji magazin, pa je ovaj jedini, prvi muškarac koji je osvanuo na tom nekom kao... Stvarno? Da, on je baš veliki uspeh postigao što se toga tiče. A Jeffree Star mi je ono, bog ili boginja ili božanstvo, brate, ono... Tu kaže da je alien, da nije ni muško ni žensko, ne da, i to je baš jeste tako, brate, on bukvalno androgen. On, brate, šta je uradio čovek? On je, na primjer, najbolji primjer za ovo što smo pričali. On je, na primjer, najbolji primjer. Ja bom malo završao fakultet na sastavljenju čajnicu. On je najbolji primjer za to što smo pričali. Jer on je bio popularan na MySpace-u. Snimao je to što je snimao. Ali je im napravio celu svoju kompaniju i šminku i trudi se da njegova šminka bude najbolja, da pakovanje bude najbolje, da sve bude kvalitetno, da ovo, da ono. Nije u fazonu kao... Nije snimao da sam bio YouTuber. On to što je napravio imperiju, a YouTube mu je platforma na kojem to predstavlja, a jako je ljuto. Plus se i meni se ove, dosta boji, moramo sad pričati, možda sad. jako se trudi za kvalitet, dok ovih dosta da. Ljudi su zvonko, ja sam popularan, mogu da prodam bilo šta. I meni je dosta ljudi pisala, kad sam počela s kuhićinom, kad sam isprobavala sve sireve, sve ovo, sve ono, ma šta bre ti kao je govno da prodaješ, ljudi bi kupili. to poenta svega, da sad se kao, ja prodajem bilo šta, da bi se to, da bi se, mislim, ja tebe jako to je vidim. Tuga. Jebote kako je bilo to. Znaš kad dekoncentrišem, brate, ne može blokirati. Evo i ti zomar počinje da boli. Tako. Ja tebe jako vidim, kao na igrice, na kompu što smo jebote. A, onaj kitchen dash i to, diner dash. Da, kad počneš sa ono mala, imaš jedan titan, imaš samo jedan slot, pa onda se upgradeš. Tijena sad prelazi u novi lokal, veći lokal, pa će sad kontašove verovatno neki bolji vizual da padne, pa će... Sve će, bude bolje, što ćeš više hrane. Ono iza kad ljudi uđu da imaš brutalne slike da gleda kao. Imaću i te vidi da se smanjuju slike i bit će slike po... I meni su teško priča, po zidovima i svemu. Znaš šta bih ja ovaj, volio da vidim u Srbiji, a da nema? Ovaj bre, teo sam nešto, to je prvo mi sad palo na ovo, na pamet tečnost, odnosno sok sa šljokicama. Postoji jeste vi šljokice. To znamo, ne mogu da nađem nigde. Ja hoću to da stavljam u kuhinji, to da bude kao unicorn, ne mogu da nađem. Naći ću ti ja, zato što ja imam nešto na čemu radim, ne smo sad da pričamo. Ali teo sam još nešto, onaj corn dog. Ono bi sausage nabijen na štapić pa su to umoći ono brašno. Ja mom prvom mogla iz New Yorka da smo probali i u drugom. Ja to nikada nisam jela. A prefino mi izgleda. Baš dobro, dobro, ali nije na primjer koliko sam ja zamišljala će biti dobro. Ja u tamo kaj kusa. I mene. Ali taj corn deo je baš sladak. Sladak? Ja sam imao osjećaj da dok u kifla sve još ja isto, ali nije. Ne, to je slatkasto. Jeste višla, ali je slatkasto taj korn, da. Jee. Ali je baš lijepo, ali nije toliko lijepo kao što sam ja mislila će biti. Možda ti možeš još da jedeš, ja mislim da će ovo meni to ostaviti. Ja isto. Koliko smo pojeli? Ko je pobednik? Ko je pojeli više? Jedan, jesi jedan buket pojeli ceo, nisi? Ne. Ja sam jedan ceo, ovaj sam zadrizla dva put. O, pa ja sam pojeli ovo više od pola, ova dva. Trojku si pojeli? Ne. Ti si sve tri pojela po... Ja sam trojku... Ti jedeš trojku! Na mjesto gore sam... Aj, još malo sve... Ti žao dobro, kako si pojela od svakog? Sigurno. Jeste, brate, ovih sam pasao. Od svakog si pojela. Ja sam jela trojku sve vreme.
A kao zapričao se kao, a nije bilo ovako ljuto do sad. Jaaa. Nemojte da jedete trojku, ja svo vreme pričam i blokiram mi mozak koliko je ljuto. Ba masio smo slično poje. Ja sam još ovaj desvojica pojela isto, a ti si poje više komplita, tako da tu smo negdje. Jesmo. Svaki čas, preživjeli smo jednom. Ove, Mile, da počistiš. A mogli bi njemu malo ovo... Da stavimo gore, ovdje. Pa, ajde stavi ga tu da ga vidi malo narod. Malo da ga vidi narod, da, kako je lijep. Gdje mi je, dođe vam? Može i ovog. Aha, bravo. Ne, no što je fora što će on to da... Verovatno htjeti da odnese. Ma nema veće. Što on kao jede sam. Ja isto jedem na tom kauču, pravim verovatno veće nared od javnog mjeta. Nije! Ću sreću, mogu blite kurci, Mile. Silazi dole. Ajde, nema veće, nek jede. Ma nek jede tu. Ma nema, ispokat će se. Lepotice, ti si tako pametan, ne znaš što znači, siđi dole. Sve zna. Sve razume. Bukvalno, zato što pričam s njim, kažem, Miroslave, si realan da si piše u kupatilu. Jer ja pišem u kupatilu. Te bukvalno razgovaram s njim, možda ne razume, ali psi registruju visinu. Da. Kad pričaš ovako, znači da mu pričaš, ako pričaš duboko, znači da mu... Da, odbim. Ajde, dođi gore, skoči. Ajde, op. Skoči gore, ajde. Op! Sad siđi dole. Još uopšte mu ne pokazujem, siđi dole s kreveta. Nemoj da siđiš dole. Ajde, op, dođi gore. Dođi, op, ajde. Koliko jednoroga ima? Ajde, Mile. Dođi, Mile, gore, ajde. Eto ga. Zajmo još malo da jede. Juh, ali tebe pojiš tome? Malo. Mene peče, bukvalno iznutra. Uff, i mene. Biće zanimljivo. Biće zanimljivo, za 8 sati sumiram utiske. Pošaljio mi video. Da, da. Da ga ubacim. Kako plaču. Da ne zašaljim. Divno. Jo, Bože. Ništa, hvala ti što si bio, možeš još jedna. Nema na čemu, hvala što si me najela. Nema na čemu. Znači, nisam te čak ni ja. Htjela sam ja da častim, ali ja to toster. Najela si toster i toster, veliki ste carevi ispali. Stvarno, svaka čast i veliki sam fan i ješću svaki put u toster u burger kao i do sad. Tako da, jako mi drago smo se vidjeli, nismo se 100 godina vidjeli, brate. Nismo izblejali nikako. Ali eto, navesti se život, obaveze, biznis. Obaveze, tamo... moramo bilju opet ubediti da se organizuje. Da, treba da snimamo ti bilje i ja zajedno. Može. Da, ono je da jede, ono je tako mršava. I vidim ona, da je ona jako bira kao... hranu. A bira, aha. Jako bira, izbirljiva. Ali kad nešto izabere. To će ono, mora bude nešto kokrčeno. To onda može da pojede. Stvarno? Da, čekaj, šta može ako baš da pojede? Voli pljeske da jede, recimo, voli. Jebe u mater, sad će biti pošlošći. Pa ne verujem, ovo nikad ne bi pojela. Stvarno? Tumača. I ljuto mislim da ne voli. A, dobro, onda okej. Okay. Izvini, mama. Mene i Bilja mama, mi imamo odnose. Aha. Marko, dražnik mi je Uja. Uja ti je, da, to znam. Bilja mi je mama, ne. Ja sam njima oboma sin. Jo. A, tako svako ima neke odnose. Kilit. Ove... Kad nešto tako da odi, još kad da odi. Uvala, nima. U suštini, hvala tebi što si me pozvao, bilo mi je divno. Ja se dugo nisam snimao, ja sam napravio malu pauzu od snimanja, nisam snimao jedno vreme. Snimao sam spot i malo sam se ohladio. Ne od želje da snimam, nego kao palilo mi vremena da se iskuliram, da se posvetim sebi. Bio sam na Malti, radio sam. Sad ću nekako, imam ispisane ideje za vidim želju da snimam, pa ću to polako da krene. Ne znam da li si ispratila da sam otvorio nov kanal, još davno. Ne. Imam Just Miloš kanal, gdje je ova situacija. Svarno? Sve što mi pade na pamet, imam exit video, vlog, imam Q&A, imam snimljen video o tetovažama. Kako se nisam vidjela? Pa i to. Glupi algoritmi mi te ne izbacuju, ja pratim te na svemu i lajkam i sve. Jesto. Kako sam to... Šalim se ovaj, ne... Moramo da se lajkujemo, se podržujemo. Pa ne, nego hoću da kažem da na tom drugom kanalu planiram isto da dam gas i da snimam tako svašta nešto pozitivno, da malo razbijem ovu materialističku, iskompleksiranu većinsku zajednicu. Trend i da jednostavno, da malo damo do znanja da YouTube može da bude mnogo zabavniji, mnogo interesantniji i da nekako vlada... Pozitivna energija je jedino pravilo koje sam imao na tom kanalu i da nema mržnje. Da. Nema čak ni ono kao je, ja mrzim ove, sve pozitivno. Da. I sve hoće da bude u tom duhu da nema štrunke, da na nekog kao izvršiš taj pritisak, da kao je, ovo je loše, ništa nije loše, sve je do jaja i sve je tako pozitivna energija.
Tako da ovaj, to mi je sam treba generalno da se živi. Da. Ja mislim da ljudi, mislim, bar ovi moji, ja često odgovaram ljudima koji mi prate na Instagramu i to, ako pošalju nešto zanimljivo, znaš. Da. Ako ono nije kao samo neka tako poruka, nego ako je neko pitanje i to, onda ovaj mi odgovorim. Imam primećen kod ove dece, mislim mlađe, ono srednja škola deca, ali dobro, mislim, jesu, ove, da mi se izvinjavaju, kao, ja izvinjavam, kad sam te zamorila, izvini, sad je ovo ispalo, ne znam šta, neko, jedna devojka mi je sinoć napisala, ja kako sam kupio, ako sam mi odgovorila, i posle dve sekunde poruka, kao, ja izvini, ne, ovo je bio sarkazam, ja ne mislim ja da sam zapravo cool, ovo, ono, ja rekao, šta bre sarkazam, jesi cool, ne zato što sam ti odgovorila, nego zato što si cool, verovatno, i dobra si, i divna, draga si, šta imaš da mi se izvinjavaš, da nemaš nikakvo samopouzdanje, da je sve samo očekuj mržnju. Da, i očekuje nas da ćemo mi kao da budemo kao, šta si rekla, kao, bože, kako si ti meni to obraćaš, ne brate, da, mi smo ljudi koji psuju, koji izlaze, koji, razumeš, se sprdaju na sve moguće i nemoguće načine, i mi smo vrlo, ne, ljudi nas gledaju, ja vidim po ulici kako mene gledaju, oni su kao, dolazi, trese se, kao da je došao Will Smith, razumeš, opozorno ne kapira da ja, brate, kenjam, da ja jedem, da ja, brate, izlazim, da ja učim, da ja stvaram, pa da, znači, osoba, radi sve, ništa. A opet ništa drugo što, ma da, ovaj ko prati ne radi, razumeš? Ma da. Ništa se to, brate, ne razlikuje naš život od ostalih, sve što smo, eto, dobili tu malu, ovaj... Dolazi mama i tata. Jedino što smo mi, ovaj, dobili tu priliku da eto, imamo te pratioce gdje ćemo moći da plasiramo ono što poželimo. Je sad, da će to biti dobro, loše, ili pogrešno, ili pravo, prosto svako ima pravo da radi šta god želi. Tako, a koliko je to tužno kad ti mi se tresu leđa? To sam, znači, stvarno nisam ni... Šta kad se tresu? Kad im se tresu leđa, kad se slikaš leđa s njima. Da. Da staviš ruku ovako na leđa, ono ovako. Ja rekao, joj Bože, molim te, nemoj da ti se tresu leđa zbog mene, sad ću se rasplakati. Da, i meni to baš gane. Ver mi da sam niko i ništa, ono, kao, nisam... Šta imaš ti da se treseš od mene? Kad mi pošalju posle, kao porku, e, video sam te tu, a nisam smela da ti priđem. Da, vrate, priđi mi, znaš, što ne smeš, šta? Mislim... Dobro, ja znam zašto meni na ulici nekad se ne usude da priđu, zato što ja imam taj garda na ulici, mislim, ja nemam taj stav u glavi, ali mi svi govore da kao da sam na modnoj pisti, znači stavim naočare, stavim slušalice, ono tum tum, samo idem uz muziku. Ali jeste, kad imaš slušalice i naočare, onda da. Pa da, dobije se taj utisak kao, evo ga, zvezda, ali ja ne osjećam se tako, pa možda nakon toga neko kao se boji meni da priđa, što tebi ne bi priđao, onako mala, slatka, šta bi ti rekao, mrš kure. Da, zavisi ja odjedno, ebe djevi! Ali nije, ali meni, na primjer, imaš tih ljudi koji se tako kao boje da ti priđu, a onda imaš ono drugo, jer ja, na primjer, kad držim slušalice u ušima, kada imam kapuljaču, kada imam naočare, to su očigledni znaci, da, nemoj da mi prilaziš. Da. Trenutno sam neraspoložena, svi imamo loše dane, trenutno nešto me muči, u svojim mislima sam, ili negde žurim, nemam vremena da pričam, ja volim da pričam sa svima, nekad prosto nemaš, a u tim momentima imam ljude, imam jednog lika koji je trčao za mnom, ja slušalice, kapuljača, naočare, posle kukićina, nešto uveče, je bila preumorna, plakala, sve ono, naš najgori dan na svetu, i pičem kući i on trči za mnom i oko me za rame, i oko, unazad, ja su kod sve istimala, i oko, ej, ti si ona, gdje je slika. I pošto nam je aparat pojao memoriju, snimali smo MacBang, preždrali smo se kao stoka. Kao što mi pali 10 burgera. Ovaj, da, ovaj video mu dođe kao odjevna špica. I hvala vam puno što ste gledali. Ćao! Bye! Tremu. Se bukvalno ne vidiš. Da, ja, u tež budu nešto u tebi koji si volao. Diskatamo. Ovako. Tri. 4, 5, 6, 7, 8, 9.